U popodnevnom i sportskom programu Kancelarije Istok televizije govorimo o mnogim životnim i sportskim aktivnostima, o svemu onome što čini život danas i pokušavamo da pratimo moderne svetske trendove, da razgovaramo o onome što je naše uže lokalno, pa onda regionalno, državno, možda međuregionalno na evropskom nivou ili na nivou Balkana, Evrope, ali ono što je svetski trend, imamo retko priliku da vidimo. Mi smo govorili malo čas o svetskom prvenstvu Vitezova, koje će se održati 2. 5. maja u Smederevskoj tvrđavi. Ono što je svetski trend jeste mešavina, miks sportskih aktivnosti, rekreacije i zdravih stilova života. Crossfit je jedan od takvih, pre svega, ideja o načinu življenja, a onda prerastao i u sportsku aktivnost. Saša Janković osvaja medalje u crossfitu, on je Smederevac. Dobar dan, dobro došao. Hvala, hvala na pozivu. Tako je, krenuo sam sa crossfitom pre 2 godine, 2,5. Do tada sam trenirao judo, u judo klubu Carina. I ovom prilikom da pozdravim mog trenera Mišića. Sada sam eto u crossfitu i počeo sam da pravim neke rezultate. Ajde to da kažemo, Saša, šta je to crossfit? Da, crossfit je, da kažemo, niz pokreta preuzetih iz gimnastike, olimpijskog dizanja tegova, powerliftinga, ima tu veslanja na ergometrima, baš dosta toga. I sve se to onda uklopi, da kažemo, taj jedan vod. Skraćenica od workout of the day, koji inače radimo na takmičenju, tako da je to dosta zanimljivo. Prvo zanimljivo, znamo da ima mnogo, ovi klinici se dolaze i sa workoutom, ali to su sprave i... Da, slično je, to dosta je slično. A ovo je unutra, tako sve? Pa da, mislim, radimo mi i napolju, neki put zavisi. Prošle godine smo na Koloseum kupu u Novom Sadu, odnosno pretprošle godine imali smo i veslanje u kajaku. Pored nekih vežbi koje smo radili, eto, imali smo i veslanje u kajaku. Dakle, ima plivanje, svega. Sve. Ima plivanje? Da. Sjajno. Odlična ideja, dakle, ljudi koji žele da kompletiraju svoje viđenje zdravog života i sporta, tako? Tako je, da. Nije naplno, rekao si već, prilagođeno svim generacijama uzrasti. Pa da, mogu svi da rade, svima je to prilagođeno. Postoji ta, da kažemo, light varijanta crossfita ili rekreativna i postoji takmičarska sad. Ko šta želi. Ovi koji žele light varijantu mogu da dođu, nije opasno, to sam teo kažem, ne da nije previše naporno. Naporno je svaki sport, svaka aktivnost, ali nije opasno jer je prilagođeno, sve vežbe su prilagođene. Što je, recimo, podrazumeva tvoja takmičarska varijanta? Pa, moja takmičarska varijanta jako je to sve, da kažemo, na amaterskom nivou izuzetno je teško. Ovo poslednje takmičenje sad na koje sam imao, tu sam osvojio prvo mesto u svojoj kategoriji, to je kategorija Master 40+, pošto je to sve podeljeno po kategorijama. Postoje juniori, scaled kategorija, to je, da kažemo, kao neka početna, ima advanced kategorija, napredna, ima ta elite kategorija, to su već profesionalci, to je već jedan nivo onako poseban. Ja sam u toj master kategoriji ili što se kaže, veteran. I šta je bilo sve u programu? Pa na ovom poslednjem takmičenju imali smo četiri voda. Prvi vod je bio, na primer, vidjet će se to, imam i video sačuvan, da, vidjet će se to na videu posle. Imali smo neko dizanje tegova, imali smo burpije ili, kako mi to kažemo, marinci. To su skokovi neki iz ležećeg položaja. Ustanete, preskočite šipku sa tegovima sa kojim smo inače radili. Imali smo taj wall ball, to je bacanje one medicinke, lopte. Iz punog čučnja mora da se pogodi meta na visini od 3 metara. Posle toga smo imali, da kažemo, malo weight liftinga. Imali smo neke discipline iz weightliftinga, penjanje uz konopac, iskorak je sa pločom od 20 kg, bilo je tu svega i svačega, bilo je veslanja, baš je bilo naporno.
Ti si uspio da osvojiš medalju? Pa da, ovo mi je treća medalja. Prošle godine u Senti osvojio sam prvo mesto, isto kategorija Master 40+. Ove godine u Senti je bilo drugo mesto i sada smo imali to takmičenje u Beogradu u jednom od crossfit klubova, Fit Kultura. To takmičenje je inače radimo već četiri meseca, ja mislim. To su bile neke online kvalifikacije i sada smo radili finale u tom klubu u Beogradu. To je lepo. Saša, ti treniraš u klubu Triumf, kod Nikole Stošića? Da, treniram kod Nikole Stošića, kod našeg svetskog i evropskog prvaka. On je to doli trener i on je isto takmičar u crossfitu. A dobro, ti mu pomaže, znači pomažete jedan drugom? Pa tu smo da... Pomožeš u kondicionu intenciju? Da pomognemo kad god treba, tu sam. Par puta sam ga i menjao dok je on bio na ovoj pripremama za kickboks, za njegovo takmičenje. On još uvek se takmiči u kickboksu, kao što eto znamo, pa planirao ozbiljnije posle da se posveti crossfitu kada završi sa kickboksom. Dakle, ko hoće da se oprema u crossfitu, light varijanti? Naravno, može svako. Dobra stvar je u crossfitu, jako se radi taj grupni trening. Naravno, može da se radi u grupi, možete da radite individualno kako ko želi, ali dobra je stvar što niko nikoga ne prisiljava i ne tera sad nešto da mora da uradi što ne može. Iako je grupni trening, iako rade svi vežbe, svako radi koliko može, svako izabere težinu koja mu odgovara, tako da nema tu pritiska nekog da morate sad nešto da uradite, a ne možete. Lepo. Zdrav način, rekao, vraćamo se na početak priče, evo na kraju, zdrav način života, opredeljenje da se oproba u mnogo disciplina i mnogo stvari koje čine jedan program vežbi, nisu opasne, a jesu izuzetno kvalitetne i pomažu svima. Dakle, svako može, od klinaca do veterana, penzionera, može da dođe da se bavi crossfitom u Triumfu i Saša Janković će vam pokazati. Sljedeće takmičenje, Saša, tvoje? Pa sljedeće takmičenje je 25. maja u Rumi, pa ima opet u Senti, ja mislim da je to jun ili juli, Koloseum Kup u Novom Sadu. Svaki godin oni u isto vreme to organizuju, tako da otprilike znamo kada je koje takmičenje. Ništa, čekamo te da dođeš sa novim uspesima i dobrodošao u studio ponovo. Hvala više. A ja želim da što više ti, Nikola, imate i takmičara u crossfitu, u Triumfu, svaka čast. Bići, da je to i on je radio to takmičenje u Senti, nije radio individualno, radio je timski sa... Tu je devojka jedna u klubu, Tamara, koja odlično radi, znači eto i devojke da znaju da nije to ništa teško. Znači, mogu i devojke. Mogu i devojke i da rade, da se takmiče ako žele. Ništa strašno nije, jer mnogo ljudi se plaši od toga kada čuju za taj crossfit, jer imaju ispred sebe sliku onih profesionalaca. Ovo je light varijanta. Ovo je light varijanta i tako da je svima dostupno. Hvala na gostovanju, mnogo uspeha u daljem takmičenju. Hvala još jednom na pozivu i... Vratit ću se još nekom medaljom, obećavam. Zvaćemo vas ponovno. Naši vaš gost bio je Saša Janković, šampion u crossfitu, a čuli ste ako želite da se oprobate u light varijanti, onoj koja je opredeljenje da sve te discipline spojite u jednu, idite u Triumf i bavite se crossfitom.
Hvala.